Započinjemo seriju podcasta koju smo planirali već odavno kao novi format za digitalnu verziju srpskih nedeljnih novina sa jednom temom koja je nama draga i bliska, a to je srpsko školstvo u Mađarskoj. Samo da pojasnimo, pošto je ovo prva emisija ovog tipa, da ćemo se javljati prema našim planovima otprilike jednom mesečno. Uvijek ćemo birati jednu temu od opšteg interesa, nešto što je interesantno, zanimljivo za našu zajednicu i koju možemo malo u neformalnijoj atmosferi, ne u formi intervjua, nego nevezanog razgovora da prođemo uzduž i popreko. Planiramo i druge goste, da imamo više gostiju, da imamo i neku, ne raspravu, nego prijateljski razgovor. Imaćemo takve podcaste o kulturi, o obrazovanju, o politici i tako dalje, ali danas počinjemo sa temom koja je možda najvažnija za sadašnjost i za budućnost naše zajednice, a to je srpsko školstvo u Mađarskoj i bit ćemo na ti, pošto je ovo podcast i neformalni razgovor. Počeo bi sa nečim što nas odvodi daleko u prošlost i tvoju i moju. Koje su tvoje uspomene, prve uspomene iz detinjstva na srpsku školu u Budimpešti, uopšte na srpsko školstvo, možda u Lovri i tako dalje? To je stvarno prošlost, kako si rekao, i to moglo bi se sad već reći daleka prošlost, jer kad se prisjetim da sam ja od 1966. godine odlazila svaki dan u zgradu na Trgu Ruža, onda bi se to moglo reći da je to sredina prošlog veka i to samo po sebi zvuči stravično. Međutim, to je živa istina. Moja mama je, kao što je to i tebi poznato, bio si jedan od njenih omiljenih učenika. Pošto je moja mama tamo radila 30 godina, ja sam još i pre nego što sam krenula u prvi razred redovno odlazila na Trg Ruža. Šta više, u toj poslednjoj godini pred upis u prvi razred, bukvalno sam sve vreme tamo provodila. Tako da ja se još sećam kad na dvorištu nije bilo betona, kada je bila ograda, kada su bila drveća pored zida, verovatno se i ti sećaš. Apsolutno se sećam, a samo da te prekinem i da napomenem da smo i dan danas u istoj zgradi. Ako nekom možda nije jasno, to je ta ista zgrada na Trgu Ruža gde je i danas gimnazija Nikola Tesla, odnosno obrazovni centar Nikola Tesla. Da, pa ja kad god sam imala neke nadzornike u školi sa kojima čovek i ponekad i neformalno razgovara, uvijek sam rekao, mene ne pitajte, ja sam lancima i konopcima vezana za ovu zgradu jer već decenijama dolazim. Naravno, zgrada je menjala svoj spoljašnji izgled u smislu raznih rekonstrukcija koje su se i pre i posle dešavale. Međutim, to je, kako si ti rekao, ista zgrada, isti hodnici, ista stepeništa, isti prostori. S tim da taj red drveća koji je bio pored zida, jer... Su bili jablanovi, onako Jablanovi, da, onako dugački, duguljasti jablanovi. Sećam se da je tu bio najveći fazon kada se igrao fudbal, kada je tamo zaglavila lopta, kako odatle da izađeš. Tako da ja mislim da osim mene mnoge ljude vezuju i te uspomene za tu zgradu. Koje su ti prve uspomene? Prve uspomene su mi ja i Stipan Vujić, mlađi. Igramo se u pesku na dvorištu. Stipan ima plavu kanticu, ja imam crvenu kanticu. I kao što sam rekla, nema betona, nema ograda, bukvalno sloboda i sve što to prati. Vidiš, meni je prva uspomena, pošto sam ja rođen 67. godinu dana nakon što si ti krenula u školu, igram se, i tada je već bio beton kad sam ja došao u školu, prvi razred, sa Ladislavom Romcem igramo fudbal,
a iza je bio onaj Jorgovan, onaj veliki žbun koji je posle nestao i taj miris Jorgovana i kako igramo fudbal, to mi je ostalo kao prva uspomena. Pa i taj Jorgovan je bio, to je odvajao prostor, tamo iza Jorgovana je bilo jedno kao malo igralište za mlađu decu, za niže razrede, pošto u naše vreme nije bilo zabavišta. Ako već idemo daleko u prošlost, ta zgrada je građena kao škola za buduće vaspitačice u zabavištu od strane Tereze Brunsvik, valjda je to jedan od razloga na koji se oni pozivaju zašto taj vrtić treba da bude tamo mađarski, jer je originalno to zgrada veoma lepa i reprezentativna zgrada bila za mađarske vaspitačice u zabavištu. U to vreme kada smo mi pohađali tu školu, ona je bila srpsko-hrvatska. I tu su ostale i mnoge, ne samo uspomene, nego i prijateljstva. Nekako mi smo jako povezani sa tom hrvatskom zajednicom zato što smo išli u istu školu. Evo, mi smo recimo sad slavili 40 godina od mature, sreo sam se sa svima onim dragim prijateljima koji su sad u hrvatskoj zajednici, jer razdvojeni smo, ali imamo zajedničko detinjstvo. Imaš li ti takve? Imam, naravno imam. Ja bi još i toliko dodala da tu nemojmo zaboraviti, iako je slovenačka manjina bila najmalobrojnija, da su i oni bili sa nama. Recimo, ja sam i u odeljenju imala i razred iznad nas je bilo đaka koji su bili slovenačkog porekla. Naravno, ja mogu da kažem da je moja najbolja prijateljica u razredu bila Hrvatica iz Osijeka, sa kojom i dan danas imam prijateljske odnose, a recimo iz Santova je došlo tada u prvi razred gimnazije i Santovačke osnovne škole je došlo 6 učenika. Bukvalno polovina su bili Hrvati, polovina Srbi i ti ljudi su ostali u najlepšim uspomenama i dan danas se družimo. Ti kažeš da si sad slavio 40. godišnjicu. Mi smo pretprošle godine smo slavili 45. godišnjicu naše mature i sad upravo za 10 dana, 12. juna planiramo sastanak i svaki put kad se okupimo to ima poseban feeling i dok sam bila direktor uspjela sam 2 puta da organizujem sastanak bivših đaka Srpsko-hrvatske gimnazije i uvek sam rekla, čovek drži govor, nije ništa posebno, čisto da pozdravi ljude koji su došli, uvek sam rekla da smo mi zato posebni jer verovatno ove škole niti će biti u buduće i postojala je tih 60-70 godina, znači svi mi koji smo pohađali tu školu, mi smo posebni, unikatni, jedinstveni, jer takve škole više neće biti, prema tome ni takvih đaka više neće biti. Tako da ja sam vrlo ponosna na to što sam pohađala tu školu i u našoj porodici Lastić, iako je bilo mogućnosti da se školujemo u drugim školama. Recimo, ja sam stanovala kao dete u istoj ulici gde se nalazi gimnazija Fazekas, koja je jedna od najeminentnijih škola u Mađarskoj i ja sam po tom regionalnom rasporedu sam trebala da idem u tu školu, međutim nikad nije bilo sporno, niti je bilo i jednog momenta pitanje da ću ići u srpsku školu, to jest u srpsko-hrvatsku školu, kako si ti rekao, i to je nešto što daje čoveku takve doživljaje i takve emocije koje ne može nigde drugde da dobije, samo je mogao da dobije u toj školi. I na jednom od tih sastanaka neko ko je još i od mene stariji u toj priči je rekao da bi trebalo češće, ne svake 5. godine, nego recimo svake 2. godine održite jedan takav sastanak, jer polako ćemo nestati i neće nas biti, a postoji želja u tim ljudima da se sreću, da se vide. Zgrada je ista, na istom mestu, svi znaju gde je i ja planiram, ako ne ove, ali sledeće godine svakako da opet održimo veliki maturski sastanak Srpsko-hrvatske gimnazije i nadam se da će se kao i u dve prethodne prilike okupiti veliki broj ljudi. Sad skačemo malo u vremenu, ali ostajemo kod iste teme.
naravno dodajući da ja imam slično osjećanje i drago mi je što su mnoga prijateljstva preživela. Raspad koji je nama u stvari bio slika raspada Jugoslavije, jer kad je tamo izbio rat, onda se sve to što se tamo negativno događalo, naravno mnogo manjem obimu i intenzitetu, ali na neki način se prelilo ovamo i onda je u stvari, pošto smo već posle pada komunizma, razdvaja se srpska zajednica i hrvatska. To su bila prilično ružna i stresna vremena i bilo je dosta teško očuvati ustanovu kao ustanovu, instituciju i sa razdvajanjem i sa selidbama. Kako se toga sećaš? Mada je tu, možemo reći da je glavninu na svojim ramenima iznela Bojka, Bojana Simić, koja je tada bila direktorka, ali koje su tvoje uspomene? To je prilično stresan period. Ja sam se u tu priču uključila godinu dana nakon razdvajanja, 1994. godine. Tačno se sećam, ja sam tada radila kao hirurg ortoped na ortopedskoj klinici Medicinskog fakulteta u Budimpešti i za Svetog Iliju u Čobancu na Bunačiću mi je prišla Bojana i Radojka Margaritović, koja je bila Bojanina zamenica, i pitali su me da li bi bila raspoložena da dođem da radim u školu kao davaoc časova, pošto imam parakvalifikaciju i govorim oba jezika. I tu moram još jednu stvar da napomenem, što sam i u jednom... Za profesora biologije. Da, što sam u jednom od svojih stručnih materijala i sama konstatovala, da se sećam da se u to vreme vodila dosta oštra rasprava oko toga da li gimnazija i škola da li da bude dvojezična ili da bude sa srpskim nastavnim jezikom. Jer ako se dobro sećaš, mi smo išli u dvojezičnu školu, jer i srpski jezik, istorija i geografija su bili predmeti gde se nastava izvodila na srpskom, a svi ostali predmeti, naročito prirodni predmeti, oni su bili na mađarskom predavani, s tim da smo naravno dobili osnovne pojmove i ono što je bilo, kako da kažem, osnovno i iz tih predmeta na oba jezika, ali u suštini bila je dvojezična. I sećam se da je bila dilema da li sa nastavnim jezikom ili dvojezična, i mislim da je doneta tada dobra odluka od strane tadašnjih rukovodioca da su se opredelili za to da bude škola sa nastavnim jezikom, jer je to kasnije stvorilo mogućnost da se škola otvori i da postigne taj regionalni karakter koji sad ima. Vrativši se na tvoje pitanje, nije bilo jednostavno, jer ja 1994. kad sam se uključila u tu priču, obe škole, i hrvatska i srpska, su bile još uvek u istoj zgradi na Trgu Ruža. Ako se sećaš, onaj deo zgrade gde je bio učenički dom za osnovnu školu, taj deo je ispražnjen i osposobljen, i tu su bili još neki razredi, tako da bukvalno smo bili u istoj zgradi, a razdvojeni. Ja lično mislim da je tu bila i sa jedne i sa druge strane možda jedna manja interesna grupa ljudi kojima je bilo u interesu to da se to razdvajanje što pre obavi, a da obični ljudi uopšte nisu razmišljali sa nekim negativnim emocijama o onima koji su ostali u hrvatskoj školi. To znam iz Ali ja mogu da ti kažem da su mnogi roditelji doživljavali atmosferu kao jako toksičnu, negativnu. Recimo, moju sestru su zbog toga ispisali iz gimnazije. Ona je tamo išla u osnovnu školu i onda je moja mama rekla: ja u ovu atmosferu neću dete da uvodim, tu više nema tog prijateljstva, jedinstva, nego se dele ljudi po nacionalnoj osnovi. To sam baš htela da nastavim, da tamo gde se možda primetila ta netrpeljivost, to je bila borba za decu, da što više, i jedna i druga strana je bila zainteresovana da što više učenika pređe u njegovu školu, jer broj đaka, što je veći broj đaka, to ti je legitimitet jači. I tu sam i ja, kao što si ti rekao, osetila
neku netrpeljivost, jer se za svako dete bukvalno je išla agitacija i verovatno, što ti kažeš, i negativna priča. Ja imam u porodici iz tog perioda jedan primer, naime, deca tatinog najmlađeg brata Dimitrija Lastića su onda bili baš gimnazijaci, 1., 2., 3. razred. I sećam se da je moja strina vršila pritisak na to da se oni ispišu i da se prepišu u neku mađarsku školu. Pored te netrpeljivosti, učionice su bile poduprte bavanima sa unutrašnje strane. Cela škola je bila u dosta lošem fizičkom stanju, ako smem za jednu zgradu da kažem da je u lošem fizičkom stanju. Logično je bilo jer svaki roditelj želi najbolje svom detetu i ne razmišlja onda o tome da li je to u redu ili da li je to neki pogrešan potez ili nije. Međutim, i ta moja strina, kad je već prošlo određeno vreme, kad su već i brat i sestra bili na pravnom fakultetu, onda mi je na jednom porodičnom skupu, možda baš za Svetog Nikolu, rekla da, znaš, bili ste u pravu, deca su mi za vrlo kratko vreme nadoknadila manjak što su imali u odnosu na svoje kolege koji su došli iz elitnih mađarskih gimnazija, ali oni su bar imali detinjstvo. Znači, za sve ima argument za i protiv i odluka roditelja verovatno i od toga zavisi koji argumenti imaju jači efekat ili prioritet ili težinu veću u odlučivanju. Samo da te prekinem, ja imam sličnu priču od mog dobrog prijatelja Alekse Rusa koji je pohađao našu školu, a njegov brat, ako se sećaš, Andrije, išao u Opacaj, koja je najbolja gimnazija u Budimpešti, i on, Hari kaže, on nikad ne bi menjao našu školu za onu, jer upravo iz tog razloga. Tu imaš folklor, tu imaš kulturu, pozorišne predstave, imaš život, a na kraju krajeva dobiješ i obrazovanje. Da, pa ja bih to tako rekla da škola ne bi trebalo samo da bude mesto edukacije, nego bi trebalo da bude i mesto formiranja ličnosti. Znači, to je jedan vrlo senzibilan period gimnazija, jer ti mladi odrasli ljudi, taj prelaz iz puberteta u adolescenciju je uvek nešto što nosi u sebi rizike. Nije slučajna ona srpska poslovica koja kaže malo dete mali problem, veliko dete veliki problem. I u tom smislu je po meni ta naša bivša zajednička škola, a ja se nadam posle toga i srpska škola, je pružila nešto više što u mađarskim bilo elitnim, bilo manje elitnim srednjim školama deca nisu mogla da dobiju, jer ja uvek naglašavam da škole, srpske škole u Mađarskoj i verovatno i ostale narodnosne škole, to nisu samo škole. To su bazične institucije koje daju osnovu za ono što si ti rekao, i za kulturu, i za društveni život, i za očuvanje tradicije, i za sve živo što nas čini posebnim i zbog čega smo narodnost i zbog čega se borimo za te škole da opstanu, jer ja sam to 1000 puta rekla, nadam se da nisam dosadna onima koji gledaju ovaj prilog, da dok imamo škole, dotle možemo da govorimo o postojanju srpske manjine, to jest narodnosti na ovim prostorima. Kad nestanu škole sa faznim kašljenjem od 10-20 godina, ali nestaćemo i mi sami. I zato moramo te škole koje imamo, bez obzira na to koliko ima dece, i ja imam običaj i to da kažem, ako ima jedno jedino srpsko dete, mi smo dužni da se borimo da se ta nastava održi, da se ta škola održi, jer to je nešto drugo i nije slučajno što su neki iz naše generacije koji nisu išli u školu, što su nam zavideli što nisu išli u SAG. Da se vratimo na slijed događaja, znači imamo jednu školu u ruševnom stanju,
Ja se sećam, neke drvene grede su bile koje su podupirale plafon da se ne sruši na decu. Da. Jer to je već i pitanje bezbednosti. Apsolutno. I kako smo izašli iz ovog perioda? U stvari, to je period Bojane Čoban-Simić kao direktorke, razdvajanje. Kako smo uspeli da zadržimo školu? Jer na kraju mi smo zadržali zgradu, Hrvatska zajednica je dobila novu zgradu tamo daleko, u 10. kvartu. Kako smo je zadržali, kako smo je renovirali i kako smo je pretvorili u srpsku školu? Da, ja mislim da su tu zasluge prve direktorke srpske škole Bojane Čoban-Simić ogromne i pored nje naravno i njene ekipe i tu bi svakako ponovo spomenula i Radojku Margaritović koja je iz mađarskog obrazovnog sistema prihvatila zadatak da radi na srpskom školstvu. Da bismo celu tu priču shvatili, zato to mora da se naglasi, da pripadnici srpske narodnosti su u Budimpešti i naročito u okolini Budimpešta u Peštanskoj županiji znatno prisutniji bili tokom istorije i tokom proteklih vekova nego hrvatska zajednica. Hrvatska narodnost... Ali su više tamo oko Da, više Baranja, juga. Da. Tako da, i ne treba ni to zaboraviti, da sve te veroispovedne škole koje su bile u okolini Budimpešte, između ostalog i moja mama je 6 razreda završila u veroispovednoj školi u Čubancu. Znači u jednom tako malom mestu je bila srpska škola. Kada su 1948. te sve veroispovedne škole u okolini Pešte nacionalizovali, podržavali, onda je prvo dobijena... Što te prekidam, moj deda koji je bio srpski pravoslavni sveštenik u Mohaču, on je još predavao u Mohačkoj srpskoj veroispovednoj školi koja je zgrada u crkvenoj porti, bukvalno pored crkve, škola i tako je to, taj sistem uvek i funkcionisao. Da, tako je bilo i u Čubancu. I suština je da je 1948. napravljena ta kao regionalna škola u Pomazu i onda kad je ova zgrada koju si ti već spomenuo, zgrada bivše visoke škole za obrazovanje vaspitačica u Zabavištu podržavljeno, onda je tu školu dobila južnoslovenska manjina. Prvo je tamo bila učiteljska škola i onda je posle toga i gimnazija i osnovna škola i u suštini za mene je to bilo najlogičnije da ta zgrada ostane u vlasništvu srpske zajednice ili da tu ostane srpska škola. Međutim, imam informaciju da se tu vodila žestoka borba oko toga ko da ostane u toj zgradi i ja mislim da je rešenje nastalo onda kada je Hrvatska država prihvatila obavezu da isfinansira izgradnju jedne potpuno novog vaspitno-obrazovnog kompleksa za hrvatsku zajednicu. Znači, to je jedna investicija na Zelenom polju bila i da je onda se oslobodio prostor i stvorila se mogućnost da se ova zgrada na Trgu Ruža obnovi i rekonstruiše i da tu krene radom srpska škola. Tu je bio jedan prelazni period od 2 godine kada smo se preselili u Feštetić ulicu, tamo se ispraznila jedna stručna srednja škola gde smo bili smešteni i Hrvati i hrvatska škola i srpska škola dok se nisu završile te dve velike investicije. I sećam se, bila su jedna staklena vrata, recimo, na 3. spratu koja su nas razdvajala i vrativši se na ono što si govorio, deca koja su svojevremeno išla zajedno u razredu srpsko-hrvatske gimnazije, u odmorima su ponekad tu stajala zalepljena za staklo i komunicirala, dogovarala se kad, gde, šta će da rade ili gde će da idu zajedno. Tako da i tu se videlo da zato možda je na vrhu ta podeljenost bila vrlo radikalna, ali među običnim ljudima to nije bilo tako eksplicitno. Naravno, ta odluka tadašnjih mađarskih vlasti
narodnosne škole koje se teritorijalno nalaze na teritoriji Budimpešte, da bude vlasnik tih škola, da bude samouprava glavnog grada, je znatno olakšala stvaranje finansijskih izvora za rekonstrukciju zgrade, jer u tom periodu je bila jedna intenzivna decentralizacija u mađarskom školskom sistemu, znači sve škole su date onim lokalnim samoupravama na čijoj teritoriji se nalaze. Pošto su ove narodnosne škole bile državnog karaktera, znači tu su se upisivala deca iz cele države, onda je verovatno bilo nelogično da to bude vlasnik jedna kvartovska samouprava i tako je nađeno to kompromisno rešenje da glavni grad bude vlasnik tih škola i onda su obezbeđena finansijska sredstva i tada je dokupljena ona zgrada na Rottenbiller ulici, gde se sad nalazi sala za fizičko zabavište i biblioteka, sad već i aula. I zato što u bivšoj školi, sećaš se i ti, sala za fizičko je bila dosta provizorna, zato što nije bila sala za fizičko, nego su valjda 2 ili 3 učionice spojene sa niskim krovom. Ja i ti smo se aktivno bavili košarkom i sećam se da tamo baš košarka nije mogla da se igra. Mi smo još i odbojku igrali, ali je bio izazov igrati odbojku tamo. Znači, to je bila onda jedna velika rekonstrukcija. Ja se sećam vremeno, sam ja se već takođe vratio iz Beograda, radio sam za Srpski ekran kao mladi urednik i Steva Popović pokojni je pravio jednu lepu emisiju o renoviranju gde ide okolo kamerom, ide What a Wonderful World, stara pesma i praktično je cela zgrada ogoljena do cigala i građena iz početka, ali na kraju je izgrađena, mada ti kad si postala direktorka ispostavio se da nisu baš sve odradili kako treba, pa je moralo ponovo da se radi. Pa sad ne bih rekla ponovo, ali nije, možda je najpogodnije reći da nije domaćinski urađena ta obnova, ali je ogromna obnova bila. To je, ako se dobro sećam, tad koštalo oko 700 miliona forinti, što je tad sredinom 90. godina bila jedna ogromna suma. To pomnoži sa 20-30 sada. I to da je dokupljena ta zgrada prema Rottenbiller ulici, to je rešilo i taj problem sale za fizičko o kome sam govorila. Mada ni to nije bilo loše, jer ja sam se bavila košarkom i pošto nije bilo koša sa tablom, nego je bio samo jedan stup sa obručom, onda je čovek morao da se izvežba, da se ispraksira, da precizno gađa. Što je posle kad si krenuo na normalnom terenu, onda je ispalo, vidi, ova pogađa. No, svejedno. Znači, suština je da je M.je za biblioteku napravljeno mesto, M.je za zabavište napravljeno mesto, tako da mislim da bez obzira šta je sve posle trebalo uraditi, ali da je to ipak jedan veliki korak napred bio, mada se sećam kada je bila svečana predaja, onda je bio tadašnji predsjednik Republike, gospodin Arpad Gönc, i bio je i tadašnji gradonačelnik Budimpešte, gospodin Demski, i tadašnji ministar prosvete, gospodin Mađar Balint, da je stvarno vrlo reprezentativno bilo i da smo sa time bukvalno ušli u 21. vek što se tiče uslova školovanja i možda je to bez obzira na manjak i na ono što nije odrađeno kako treba, ali bez toga danas ne bismo bili tu gde smo. I još jednu stvar treba spomenuti, to je da je zajedno sa tim predata zgrada u Roža ulici, znači 50 metara od škole. Zgrada u Roža ulici je predata i takođe obnovljena i predata kao učenički dom školi, što je bilo idealno rešenje, jer bukvalno za razliku od prethodnog gimnazijskog učeničkog doma koji je bio u Munkači ulici, ako se sećaš, tu nije trebalo koristiti javni prevoz, nego jednostavno deca su ujutru ustala i peške prešla u zgradu.
I tada bukvalno taj kompleks škola, učenički dom, to je bila osnova i samostalnost je bila osnova za dalji razvoj, jer samo za primjer ću ti navesti, ima još jedna slična gimnazija van granica Srbije na teritoriji Europske unije, to je gimnazija Dositej Obradović u Temišvaru. I njihov problem je već decenijama to što nemaju svoj dom. Nego deca koja se upisuju kod njih stanuju u jednom rumunskom domu gdje ti već ne možeš ni vaspitni rad tako da vršiš, niti možeš toliko. I sve ostalo što se desilo, i sav razvoj i rast, baza su zgrada na Trgu Ruža i zgrada učeničkog doma u Rožu ulici. I tu su ogromne zasluge Bojane Čoban-Simić, što je beskompromisna bila u toj, ajde da kažem, borbi za očuvanje srpske škole. I sad ovako gledajući s razmaka od više decenija, možda i nije bilo najkorektnije od strane srpske zajednice što nije dobila još jedan mandat nakon isteka prvog mandata, jer u tom prvom mandatu odrađene su dve selidbe, prvo sa Trga Ruža u Feštetić ulicu, pa iz Feštetić ulice na Trg Ruža. Trebalo je opremiti tu zgradu, tu je, mislim, i tvoja mama imala ulogu u kupovini nameštaja. Trebalo je, u tom istom periodu je uveden novi nacionalni obrazovni program, trebalo je sve nastavne programe, pedagoški program, sve osnovne dokumente tome prilagoditi, tako da bukvalno malo ko je imao praksu ili bilo kakvo iskustvo u vezi tih velikih obrazovnih reformi, jer bukvalno za vreme komunizma sve ti je bilo tačno rečeno šta treba da radiš, nešto, neke autonomije baš i nije bilo. Praktično oni su postavili osnove, jer ako imaš praktično đački dom, zabavište, osnovnu školu, gimnaziju, sve na jednom mestu, i ako je sve malo, renovirano, tvoje je svoj si na svome i odavde može da se raste. Da. I kako je onda... obrazovni program. I još samo jednu stvar, izvini što te prekidam, da je zabavište na početku bilo na prizemlju doma u Rožu ulici. I to je mala, mračna prostorija, iako je bilo dvorište, ali nije bilo odgovarajuće opremljeno, tako da vrlo je važno bilo kada je zabavište iz doma u Rožu ulici prebačeno u školu i kada su tamo napravljeni uslovi. Izvini. I sad onda pređemo ovih praktično sad već 3 decenije od tog trenutka kad smo svoji na svome do današnjeg dana, gde imamo prvo Katicu Rus, a onda jedan dosta dugi period kada si ti direktorka i kada taj nukleus počinje da raste i pretvara se ono što sada imamo u obrazovni centar Nikola Tesla sa mnogim školama koje pripadaju tom centru, ne samo u Budimpešti. Opiši nam ukratko, ako je moguće, tih nekoliko decenija razvoja. Pa sad kod mene ukratko baš ne ide, ali ti me onda poklopi ako vidiš da sam... Ja mislim da nakon tih herojskih prvih 5 godina koje je Bojana odradila i zbog čega cela srpska zajednica treba da joj bude maksimalno zahvalna, je usledio jedan period, ajde da kažem, postepene stabilizacije cele priče. Naime, glavni grad kao vlasnik škole, i to je bio moj veliki problem, ne samo vezano za Peštansku školu, nego inače, da sve dok su vlasnici narodnosnih škola bile većinske mađarske samouprave, tu je postojao jedan sukob interesa. Nije sukob interesa, nego, kako bi rekla, kontrazainteresovanost. Naime, većinske mađarske samouprave su bile zainteresovane da sa što manje finansijskih sredstava odrade obavezan zadatak. A nama, pripadnicima manjine, je opet bio suprotan interes da imamo što više sredstava, da imamo što više te dodate vrednosti i tih dodatnih
aktivnosti da bismo školu učinili privlačnom i konkurentnom u odnosu recimo na elitnije ili kvalitetnije mađarske škole. I tu je, ja mislim da je uvek bio, nikad neću zaboraviti, još kad je Milica Pavlov bila predsednik, jednom smo trebali da idemo u Desku, a ja sam već onda bila, valjda sam bila u odboru za školstvo ili predsednik odbora za školstvo u samoupravi Srba u Mađarskoj, ali sećam se da smo morali da idemo u Desku i da je tamo na sednici Skupštine opštine je glavna tema bila zašto se više para troši na decu u narodnosnoj školi, osnovnoj u Desci, nego na mađarsku decu u većinskoj mađarskoj osnovnoj školi u mestu. I tu se isto ta priča videla da većinske mađarske samouprave nisu bile zainteresovane da se obezbede dodatna sredstva, da se razvija priča. Međutim, pošto je to takozvani zadatak od javnog interesa, to je moralo da se odradi. I tu je možda bila povoljna okolnost što je vlasnik naše škole sve do 2013. godine bila samouprava glavnog grada, to je Budimpešte, a zna se da je Budimpešta uvek bila najbogatiji grad i najrazvijeniji region unutar Mađarske, tako da smo i mi zbog toga imali verovatno bolje uslove, a taj period, tada je uveden novi NAT, koji je do 13. bio na snazi. Tada su ti neki osnovni mehanizmi decentralizacije izgrađeni, tako da mogu da kažem da u tom periodu oni koji su bili direktori imali su sreću jer nije bilo drastičnih promena, nije bilo nešto što je moralo da se odradi prompt, nego je trebalo održavati i trebalo je obezbediti odgovarajuće uslove. U ovom periodu je problem bio mali broj đaka u školi, međutim negde, ajde da kažem, negde početkom 2000-ih godina odjednom su počela da se prijavljuju deca iz Srbije. Tu bi pomenuo jedan značajan događaj koga se verovatno sećaš. Godina 1999. kada sam ja postao glavni urednik srpskih nedeljnih, tada još narodnih novina. 24. april počinje bombardovanje tada SR Jugoslavije, praktično Srbije i Crne Gore. I jako mnogo ljudi dolazi tada, kao izbeglice dolaze praktično u Budimpeštu koja je bila otvorena za njih i mi smo tu se maksimalno angažovali, primali ih, pomagali. Eparhija Budimska je iznajmila da je radnički dom i naravno ti ljudi su dovodili svoju decu sa sobom i neki su ostali samo 3 meseca, neki još i manje, išli dalje na zapad, neki su moji prijatelji završili u Australiji, Ašković, ako se sećaš, ali neki su i ostali. Da, apsolutno si u pravu, jer tad u tom periodu je napravljen jedan, ajde da kažem, ne bih rekla da je bio humanitarni projekat, ali prateći projekat u tom smislu da ta deca koja su zbog bombardovanja sa porodicama napustila tadašnju Jugoslaviju, odnosno Srbiju, da ne budu po ceo dan bez nekih obaveza i da ne moraju roditelji da razmišljaju o tome. Zato je recimo baš u Čobancu, u bivšoj zgradi veroispovetne škole je organizovana jedna vrsta nastave za tu decu, a i kod nas u školi na Trgu Ruža je bilo dosta te dece koja su u tom periodu, to je bilo par meseci, boravila kod nas u školi i bila uključena koliko toliko u nastavu koliko se moglo. I mislim da su informacije koje su tada krenule da postoji ovde jedna ovakva škola i ono što je važno, što sam pre pola sata rekla, pošto je škola bila sa srpskim nastavnim jezikom, znači, bukvalno su deca mogla da prate nastavu bez većeg problema.
pošto su to bila izbeglička deca, tu se još nije postavilo pitanje obaveze učenja mađarskog jezika. Znači da je onda krenula ta informacija prema matici, da tu postoji jedna ovakva škola. Do tada im nismo ni bili na radaru, zašto bismo bili? Da, i tu je nešto što sam ja isto često puta naglašavala, da je nama trebalo 10-15 godina stalne komunikacije prema našim vlastima u matici, da dijaspora u zapadnoj Evropi i autohtone manjine u okolnim državama, to nije ista priča. To su različiti interesi, različite potrebe, različite motivacije i tako dalje. Tako da se sad spominje dijaspora i Srbi u regionu, za to je trebalo dosta truda uložiti da se bar napravi ta razlika. Znači, ali ja se sećam tih ljudi koji su dolazili izbeglice, mnogi od njih intelektualci, pojma nisu imali o tome da postoje Srbi u Mađarskoj, ko su ono, šta su oni, a pogotovo da imamo sve te institucije koje imamo i jednostavno su se čudili kako to imamo. Neki su i zavidili, neki su i rekli pa mogli biste i malo više da pomognete, a mi smo im govorili pa ima nas 3-4 hiljade, to što vi sve vidite da imamo, to je rezultat onih 600 godina što smo mi ovde stvorili, nešto uradili za sebe. Da, i onda su počeli da dolaze deca i da se prijavljuju. Onda, sećam se, još u Katicino vreme su organizovani prvi ti prijemni ispiti, samo je tad kvalitet prijavljene dece, i sad niko neka mi ne zameri, neka se ne naljuti na mene, a kvalitet prijavljene dece je bio apsolutno drugačiji nego što je danas, jer maltene princip je bio APP, ako prođe, prođe, i posle toga je i bilo problema, disciplinskog karaktera i tako dalje. Međutim, u svakom slučaju to je bio prvi korak u tom procesu otvaranja prema matici, s tim da tu opet moram da naglasim da je srpska zajednica, starosedilačka srpska zajednica bila podeljena što se tog pitanja tiče. Naime, nekima se uopšte nije svidelo što su ta deca tu. Tu je bilo i dosta žučnih raspava ponekad u privatnom društvu uz piće i klopu, da li je to dobro ili nije dobro. Ja mislim da će to tek vreme i istorija pokazati. Ja bih rekao da je to neminovno, znači nebitno je šta ko misli, ali to je jedan proces koji se dešavao i koji je postao naša stvarnost i ne možeš da reaguješ tako što ignorišeš novu realnost. Znači ti ljudi su ovde, oni su Srbi, mnogi od njih sad već dobijaju i dobili su državljanstvo i oni hoće da školuju svoju decu u srpskoj školi. Znači, za mene to nikad nije bilo pitanje, pitanje je bilo kako ostvariti taj suživot, odnosno kako se uklopiti starosedilačka srpska zajednica sa svojim specifičnostima i ta vrlo heterogena populacija koja dolazi iz Srbije. Kada ti preuzimaš školu? Koja je to godina kad postaješ direktorka? Ja prvi konkurs sam predala 2004. godine, međutim tad sam prvi put u životu se suočila sa tim da ljubomora i sujeta i zla namera nekih ljudi je nemerljiva. Naime, ja tad kad je konkurs raspisan u februaru 2004. još nisam imala završen fakultet za profesora biologije, ali svim ostalim uslovima sam odgovarala. Predavala si biologiju u školu. Da. Međutim, iz tih formalnih razloga glavni grad je moj konkurs isključio, tako da je tada Katica dobila drugi mandat, a nakon toga, naravno za 5 godina, 2009. kada sam već sve to odradila što je trebalo, onda sam konkurisala i dobila školu da je rukovodim sa njom, s tim da sam ja i pre toga, s jedne strane zato što sam bila predsednik odbora za školstvo i član Skupštine samouprave Srba u Mađarskoj,
i predstavljala sam samoupravu u nekim stručnim telima i u Ministarstvu prosvete i znači ja sam već tad imala jedan određeno iskustvo u tome, imala sam uvid u ceo sistem i znala sam otprilike kako stvar funkcioniše. Znači ja 2009. u septembru dobijam imenovanje da budem direktor, a 2010. u proleće se dešavaju izbori u Mađarskoj, gde dvotrećinskom većinom pobeđuje desničarska stranka Fides i Demohrišćani i tada počinje jedna nova era u mađarskom sistemu obrazovanja. Naime, ona decentralizacija o kojoj sam govorila, koja je bila karakteristična od tranzicije pa na ovamo, posle 1990. Taj proces je sad potpuno okrenut, zato što je krenula jedna intenzivna centralizacija, znači stvorene su pozadinske agencije države, prvo se zvao Klebersberg centar, pa onda svejedno, nije ni bitno, sve u svemu država vraća škole u svoje vlasništvo, oduzima se od lokalnih samouprava na čijoj teritoriji se nalaze i 2013. 1. januara kreće jedna intenzivna reforma javnog obrazovanja, uvodi se novi nacionalni obrazovni program sa takvim novitetima kao što je obaveznih 5 časova fizičke kulture, menjaju se ti društveni predmeti, sadržaj, istorija i tako dalje. I obavezni udžbenici. To je malo duže vremena trajalo, to je malo kasnije došlo, ali suština je da ta reforma daje mogućnost narodnosnim samoupravama da postanu vlasnici škola. To je vrlo bitan moment u toj priči, jer ona je suprotnost interesa o kojem sam ti govorila, time što narodnosne samouprave mogu da postanu vlasnici svojih škola, time se gubi ta suprotnost. Naime, dolaze narodnosne zajednice u tu situaciju da same mogu da odlučuju o tome šta će biti prioriteti u njihovim školama i ne moraju da se u odnosu na većinske samouprave da bore, da tako kažem, za svaki dinar. Ali onda ta centralizacija na državnom nivou je u našem specifičnom slučaju značilo veću autonomiju, odnosno korak u pravcu samoupravljanja, jer mi sami upravljamo svojim školama do nekog Da, do neke granice, jer naravno što se tiče autonomije i samoupravljanja, to uvek prvenstveno zavisi od toga koliko finansijskih izvora imaš za to samoupravljanje i autonomiju. Međutim, i tu moram da navedem da je tu bila jedna, ja to zovem pozitivna diskriminacija za narodnosti i za škole koje su bile u vlasništvu verskih zajednica, jer njima je omogućio zakon da imaju na osnovu 5-godišnjeg ugovora sklopljenog sa državom, da imaju jedno dodatno normativno finansiranje, što je kod onih narodnosti koje su imale male škole sa malim brojem đaka, koje inače na osnovu toga ne bi mogle same da opstanu. Za njih je to bila jedna mogućnost dodatnih finansijskih sredstava, što, koliko ja znam, trenutno u Mađarskoj svi koriste tu mogućnost, sve narodnosti osim Nemaca, osim nemačke narodnosti, jer oni imaju toliko đaka u svojim školama da njima to nije bilo potrebno, ali svim ostalima koji imaju svoj obrazovni sistem je manje i većoj meri, ali bilo potrebno. I naravno, ono što je takođe bila velika novina, da je u jednom periodu, naročito nakon 2015. Možda zvuči malo glupo što ću reći, ali je bilo izobilje para. Ne samo za srpsku narodnost, nego ja mislim da su i svi
jer 2016. smo dobili prvi projekat za dogradnju sprata na zgradi na Rottenbeller ulici, ako se sećaš, to je bio samo jedan sprat. Nikad neću zaboraviti, 2016. u školi je potpisan o tome sporazum, to je bilo 200 miliona tada, 2016. I onda su krenuli projekti, 2018. smo dobili čuvenih 1,5 milijardu za Segedinsku zgradu, skoro pola milijarde za obnovu, to jest ne samo za obnovu, nego i izgradnju nove zgrade u Lovri, nove školske zgrade. A tu bi te zaustavio, jer to je sad već tvoj mandat. Koja je bila tvoja vizija, recimo, kad si preuzela? Ti si 3 mandata služila, da tako kažem, kao direktorka. Odakle si krenula, šta ti je bila vizija i šta si od toga ostvarila? Pa ja kad sam preuzela školu, u školi je bilo u Zabavištu, osnovne škole, gimnazije, oko 170 đaka. Bilo je negde oko 40 i nešto zaposlenih i bile su te 2 zgrade, Trg Ruža i Roža ulica. Moja vizija je bila prvo da povećam broj đaka. Moram da ti priznam da sam na početku mislila, ako dođem do tako 250-300 đaka, kako će to biti velika stvar. I onda sam već ja svoje odradila. Koliko ih ima sad? Pa kad su me smenuli 8. decembra 2023. onda je bilo skoro 1000. Znači 3 puta ili 4 puta više od onoga što si sanjala. Da, a otprilike 5 puta više od onoga što sam nasledila, ali to nije samo to, nego budžet škole je tad bio, što je od glavnog grada, oko 180-200 miliona, a ja kad sam predala mandat, onda je već bio 2-2,5 milijarde. Kad smo krenuli, bile su 2 zgrade, kad su me smenili, onda je nastava se izvodila u 8 zgrada u 4 naselja. Nabrojimo ih, zato jer možda ne zna svako. Pa, znači, u Segedinu smo Štefanija ulicu imali, u desci je Duhovni centar Sveti Sava, u Lovri na adresi 63 je Zabavište, 65 je nova škola. Ovde posebno se tretira zgrada u Rottenbeller ulici, zgrada na Trgu Ruža, zgrada u Roža ulici i u Tekelijanumu smo, zahvaljujući blagoslovu visoko preosvećenog, od 2011. koristili prvi i drugi, pa onda 3. i 4. sprat za učenički dom, jer da poraste toliko broj dece, to je bio jedan od uslova da se obezbedi dodatni internatski smeštaj, jer deca koja ne žive u Budimpešti ili ne žive u Mađarskoj, njima je dolazak u našu školu da se školuju bio zamisliv samo tako da imaš internatski smeštaj, jer onda roditelj zna da je dete na bezbednom. I ono što je još bitno, da je ja kad sam otišla sa pozicije direktora, onda je bilo oko 250 zaposlenih. Što ako računaš da svako dete ima tatu, mamu, babu, dedu, sestru, da svaki zaposleni ima porodicu, da to je postao jedan centar za koji se vezivalo više hiljada ljudi, ako smem da dozvolim to sebi. Mahom sa pozitivnim iskustvom, s tim da je naravno bilo i negativnih iskustava, jer to bi bilo nerealno da se svi volimo i da su svi zadovoljni. Sigurno je bilo i takvih ljudi koji su bili revoltirani nekom našom odlukom ili nekim načinom rada, ali u suštini krenulo je i ono što je najvažnije, da smo došli do toga da smo mogli da biramo koju decu ćemo primiti. I to je dovelo do postepenog rasta kvaliteta nastave. Počelo se i u Srbiji, da je ovde jedna škola koja je na glasu, koja je u Europskoj uniji, koja je srpska. Ja mislim da je više bitno ono drugo što si rekao, da je u jednom periodu, dok Rumunija nije postala član Europske unije i dok nije postala član Šengenske zone,
da smo mi bili jedina škola van granica Srbije gde se nastava, za jedan deo dece nastava izvodi u potpunosti na srpskom jeziku, koja škola je u Evropskoj uniji, u šengenskoj zoni i da sa diplomom te škole to je dete u bilo koju visokoškolsku ustanovu u Evropskoj uniji može pod istim uslovima da konkuriše kao konkuriše jedan Francuz ili Nemac ili tako dalje. I to je i bio jedan od motiva, jer kad smo radili evaluaciju, kad smo pitali roditelji i dece da li bi i zašto bi se ponovo upisali da se vrati točak vremena, da na početku smo često puta čuli to da je ovo odskočna daska za nastavak studija u zapadnoj Evropi. Izvini što te tu prekidam, jer ja sam 2009. otišao na 15 godina u inostranstvo da radim. To je otprilike kada si ti preuzela školu. Ja se sećam da je ta škola, da smo se borili za to da imamo dovoljno dece, đaka i meni je to bilo, nikad ne bih pretpostavio da ćemo doći do situacije da imamo više gimnazijskih razreda, da ne možemo da primamo svu decu koja se javaju, da se javaju Vukovci i da možemo da biramo među njima. Kako se svet okrene na opačke, na glavačke za godinu, 2 dana i kako je to teško u stvari predvideti. Pa sad nije baš godinu, 2 dana, zato trebalo je sigurno 4-5 godina. Međutim, zato da budemo objektivni, 2 stvari su tu još dodatno bile bitne. Jedna stvar je izuzetno intenzivan razvoj digitalne komunikacije. Jer pre džaba si ti pravio dobru stvar, ako neko nije došao da vidi i ako nije, da kažem, pipnuo i video. Međutim, razvojem digitalne tehnologije i komunikacije sve je postalo po meni mnogo vidljivije, tako je i naša škola postala vidljivija. A druga stvar je... Zašto inače Batajnska škola nije u ovom sistemu Nikole Tesle? Zato što je Batajnska škola preuzeta pre Nikole Tesle. Jer za opstanak Batajnske škole je bio maltene uslov da zemaljska samouprava preuzme, jer inače bi se ugasila. I ja se sećam, ja sam bila kao obrazovni ekspert po zakonu, taj ekspert treba da proveri da li postoje svi uslovi i ako on ima pozitivno mišljenje, onda na osnovu toga vladin ured izdaje dozvolu za funkcionisanje škole. I pošto smo mi onda još bili u vlasništvu glavnog grada, nije bio sukob interesa, pa su mene poslali u Batanju i ja sam taj dokument potpisala sa kojim je Batajnska škola prešla u vlasništvo samouprave. I malo je i razdaljena tu u pitanju, jer prvo je preuzeta Lovranska škola, pa Lovransko zabavište, pa tek posle je osnovana Segedinska osnovna škola, pa onda zabavište i škola u Desci i na kraju tek 21. Deščansko zabavište, a onda je već završen autoput do Deske, tako da, a još nije bilo 43 koja maltene do Batanje. I sad je mnogo lakše doći do Batanje nego što je bilo recimo još i pre par godina. I nekako i ta razdaljina i to da su oni već bili u vlasništvu i već bili samostalni, nekako o tome nismo ni razmišljali, a moja originalna ideja je bila, kad je otvorena 2018. škola u Segedinu, da kad ona izraste i kad sukcesivno dođe do određene infrastrukture i da onda ona postane jedan drugi centar, pošto to sam isto rekla više puta da pošto u Segedinu takođe na fakultetu, univerzitetu postoji katedra za slavistiku gde ima grupa za srpski jezik i književnost, jer onda bukvalno u Budimpešti, u Segedinu ti imaš od zabavišta, osnovna škola, gimnazija, fakultet, imaš ceo presek obrazovanja i onda da podružnica Segedinske škole da bude i Dešćanska škola i zabavište. Praktično imamo 2 obrazovna centra. To bi značilo da u 2 najveća grada, gde po popisu stanovništva ima najviše Srba, ti imaš kompletnu infrastrukturu i da u onim manjim mestima gde je još aktivna srpska zajednica, Lovra, Batanja, Deska, imaš osnovnu školu zabavišta, imaš jednu civilnu organizaciju ili kulturno-umetničko udruženje, kako god hoćeš.
I onda imaš jednu kompletnu infrastrukturu pošto su sve škole ili nove, ili obnovljene i proširene, onda bukvalno imaš jednu kompletnu infrastrukturu gde više ulagati ne treba, nego samo treba da održavaš i imaš osnovu za te lokalne zajednice. Znači, vrativši se odakle smo krenuli, znači, bukvalno ja sam bila najviše iznenađena, jer 19. kad sam poslednji put predala konkurs za direktora, napravila sam jednu tabelu iz godine u godinu kako je rastao broj. Sama sam bila fascinirana da bukvalno iz godine u godinu smo rasli za 30-40 dece i moja prvenstvena ideja je bila da na svakoj generaciji imamo 2 paralelna razreda. Jedan sa srpskim nastavnim jezikom i jedno dvojezično odeljenje. Međutim, onda kad smo mogli da se uselimo u Tekeljanum, onda se otvorila mogućnost i onda sam razmišljala, ok, ajmo onda i jedan treći da imamo paralelni razred, to je otprilike 100-tinjak dece po generaciji, to je onda... To je gimnazija. To je samo gimnazija, da. Tako da ja sam bila najviše iznenađena, međutim ono što sam htela da kažem i sad malo skačem, druga objektivna stvar je bila, i sad to možda nije najsretnije da pokušat ću lepo da formulišem, da je situacija u našoj matičnoj državi bila takva da je za mnoge roditelje poslati dete u Budimpeštu u školu značilo neko rešenje problema. I sad neću da ulazim kakvog. Pa možda bi ja ušao da možda kad dođe dete ovde, nekako u mađarskim školama taj vaspitni deo je možda jači ili je možda okruženje malo bezbednije za decu nego u nekim srpskim školama gde smo videli da je dosta i vršnjačkog nasilja i da sad ne slikamo previše crnu lužnu sliku, ali bilo je i toga. Ali ja bi još tome dodala još jednu stvar što sam ja, kad god sam imala prilike u Srbiji uvek naglasila da taj sistem rada, dvosmenskog rada, to apsolutno nije fiziološki. To da jedno dete ide nedelju dana prepodne, nedelju poslepodne ili mesec dana prepodne, mesec dana poslepodne, apsolutno nije. Druga stvar, da tamo ima takvih kolega, profesora koji moraju da idu u 2-3 škole da bi imali punu normu, da bi mogli da dobiju kompletnu platu. I onda sad, ako računaš da ide se prepodne, popodne u školu i ako računaš da čovjek treba da ode u 2-3 škole, i treća stvar je zašto je to nepovoljno, jer mnoge dodatne vrednosti mi u našim školama ovde u Mađarskoj ostvarujemo posle nastave, u popodnevnom boravku. A ti ako škola radi u 2 smene, ti nemaš prostora za to. Kod nas imaš sport, imaš folklor. Te dodatne vrednosti koje smo mogli da obezbedimo. Dramsku radionicu. Da, tako da i druga stvar je da, i to sam nekoliko puta rekla, da je ovaj sistem da smo mi imali svoj učenički dom. Jer mađarski većinski učenički domovi su samostalne institucije. Znači oni, tamo bude i dece ponekad iz 10, 15, 20 škola, zavisi koliko je veliki dom. A to da su u našem domu samo naša deca bila i da si tu dodatno mogao i da organizuješ i taj, ajde kažem, poluzatvoreni tip, taj college tip priče. College tip, da. 24 sata deca su tvoja. Pod kontrolom, da, ili možda 2-3 sata imaju slobodno posle nastave do silencijuma i posle silencijuma do zatvaranja. I to, ja mislim da je to bilo privlačno za roditelje, jer s jedne strane se edukuje u inostranstvu, s druge strane znam da je na bezbednom, da ne može noću. To je bio ponekad rat sa tom decom, kao kako, pa ja u 9 sati izlazim kod kuće. Rekao, ok, sine, ali te tu tata i mama nisu poslali da se upoznaš sa noćnim životom Budimpešte. I kažem da ta cela konstrukcija je bila privlačna i to, nemojmo da zaboravimo, besplatno. I sad još jedna stvar, sad je već to jedan sistem koji radi dugi niz godina. Ta deca su
mnoge generacije su takve generacije izašle iz te škole. Kako se te generacije sećaju te škole? Jer one se ne sećaju one naše srpsko-hrvatske gimnazije, one se sećaju ove gde je većina dece, da tako kažem, iz Srbije. Nije većina. Ali dobro, mislim, dobar deo. Zato sam vrlo osetljiva na to pitanje. A imaju mađarsko državljanstvo. Ne samo to, nego to je nešto zbog čega sam često bila napadana u smislu da se je ovo ex-ju škola i tako dalje. Ta tabela o kojoj sam govorila. To je bilo vrlo interesantno da stalno su svi govorili da je taj rast samo zbog gimnazije. Ali u toj tabeli se vrlo lepo vidi da je srazmerno je raslo i zabavište, i osnovna škola, i gimnazija. Znači, to nije bio samo rast gimnazije. To je jedna stvar. Druga stvar je... Izvini što te prekidam. Znači, kad ja kažem iz Srbije, to znači da mislim i na onu decu koji su se preselili u Mađarsku, dobili mađarsko državljanstvo. Znači, sad su Srbi iz Mađarske, ja recimo Srbi iz Mađarske prve generacije, da tako kažem, nisu došli sa Čarnojevićem ili još pre kao moji preci, nego su došli sada. Sad su oni punopravni mađarski državljani, znači iz tog aspekta si u pravu. Ipak je to jedna drugačija demografija. Moja pitanje pre svega se odnosi na to kako se ta deca koja su prošla to, znači da su 24 sata zajedno 4 godine, prošla su gimnaziju, maturirala, otišli nazad u Srbiju ili u Beč ili bilo kuda drugo na studije. Imamo li sad već feedback kako se oni prisećaju te škole? Imamo feedback i naravno, kao što sam to i prethodno rekla, sasvim je normalno da nemaju svi iste uspomene i nemaju svi isto pozitivne ili negativne. Međutim, jednu stvar mogu da ti kažem, da kad smo te već spomenute evaluacije radili među roditeljima i decom, bila je jedna vrlo interesantna konstatacija da su mnoga deca i mnogi, prvenstveno deca naravno su rekla da sam ostao u Srbiji, nikad ne mi imao tog prijatelja iz cele Srbije. Jer ta prijateljstva koja oni tu sklapaju, to su još prijateljstva bez interesa. I to je nešto što ostane za ceo život. Kao što sam, dok sam bila direktor, organizovala veliki maturski sastanak za Srpsko-hrvatsku gimnaziju, tako sam organizovala i veliki maturski sastanak za gimnaziju, za Srpsku gimnaziju Nikola Tesla, znači od 93. pa na ovamo. To su sad već 33 generacije i među njima sad već ima vrlo uspešnih i uglednih ljudi i u kulturnom, i u naučnom, i u društvenom životu. I upravo sam pre neki dan o tome govorila sa nekim prijateljima da je sad po meni već stiglo vreme da se napravi to civilno udruženje bivših učenika Srpske gimnazije, koji bi mogli da daju i neku vrstu podrške instituciji. Ne mislim tu prvenstveno na finansijsku podršku, jer onda svi razmišljaju o tome, nego i u tom smislu korišćenja uticaja koji imaju ili dovođenja ili te dodatne vrednosti koje su najbitnije što se tiče konkurentnosti, jer osnovne zadatke svaka škola mora da odradi, to je zakon. Ali onaj plus koji daješ, jer poslednjih nekoliko godina kad sam bila direktor se promenila narativa dece koje su dolazila na prijemlje. Pre toga su često rekli klinci sloboda, nema tate, mame, i onda kad dođu u dom onda shvate da to baš nije tako. Međutim, u posljednje vreme su govorili o tome da su videli na Fejsu, na internetu, i tu treba da odam priznanje onim mojim kolegama koji su radili Tesla televiziju, jer jednostavno škola... To je Vlada, koji je sada digitalni urednik Srpskih novina, da se pohvalimo, on je dosta tome doprinao. Njegovim dolaskom u školu, škola je se na tim društvenim mrežama se apsolutno otvorila i pojavila u svakoj dimenziji.
I ta deca su već na kraju došla na prijemni, kao pa videli smo koliko ima tih vančasovnih i vanškolskih aktivnosti i mi bismo želeli da učestvujemo u tome. Da li je to Erasmus, Tempus, da li je to konkursi u Evropskoj uniji, da li je putovanje bez granica i to je i zato bilo dobro jer odjednom više, seti se u naše vreme je bilo i takvih naših raznih drugova koji su samo gledali da se nekako provuku dvojkom. I sad je odjednom je više i to postalo drugačije u smislu kao pa dobro bi bilo da učestvujem u ovom projektu jer onda ću ići ovamo, pa da se prijavim na takmičenje u istoriji, onda ću ići u Banja Luku na Balmun. Mislim, u tom uzrastu deci je najvažnije da se nešto dešava, da se ide, da bude, da neka vrsta žurke bude. Izvinjavam se. Znači, suština je da je nekako taj sistem sam sebe postepeno generisao, da sam ja tu samo bila možda mirođija na početku koja sam se otvorila i tu moram i to da kažem da ništa od toga ne bi bilo, da nisam imala iza sebe jednu odličnu ekipu i saradnike sa kojima je to moglo da se ostvari i tu bih htela i to da naglasim da i to sam bila na to vrlo ponosna pre nego što su me smenili, da brojni naši bivši đaci, da li iz Srbije, da li iz Mađarske, sad rade u školi. Da su završili fakultete, završili za profesore i što inače, nažalost, u Mađarskoj nije tipično da često puta ovde završe neki fakultet ili višu školu za pedagoga, ali ne odu u školu da rade, nego idu svojim putem, a ovi ljudi mladi intelektualci koji su se vratili da rade u školi daju jednu dodatnu vrednost, jer njima ne treba objašnjavati šta je ovo, jer su prošli sistem. Neki su kao studenti radili kao noćni dežurni u domu i na taj način, znači nekako sam imala i sreću i kompletni uslovi u tom periodu kad sam ja bila direktor od 2009. do 2023. Nekako se sve uklopilo da je moglo sve ovo da se stvori i ja mislim da treba da se složim sa tobom da je to sad već jedan regionalni brend i sama činjenica da svake godine ima višestruko više prijavljenih nego što možemo da primimo, naravno zbog nedostatka mesta i zato sam zapela ko sivonja da se otvori gimnazija u Segedinu, jer mislim da će se na taj način malo rasteretiti gimnazija u Budimpešti i neće biti toliki pritisak na nju. To je već sljedeći segment naše priče. Pre tog segmenta o budućnosti, jer to je sada završni segment, dolazi jedna priča koju ćemo sada preskočiti, odnosno samo ću ja rezimirati. Dolazi do jedne veoma ružne situacije, do tvoje smene u toku školske godine. Sada već možemo otvoreno reći da je to bila politička priča iz političkih razloga, a zato sam toliko otvoren jer nedavno si dobila i radno-pravni spor, tako da o tome smo govorili ekstenzivno, imali smo konferenciju za štampu, tako da ja u ovom podcastu ne želim da idem u tom političkom smeru, hoću da pričamo o školstvu, ali svi znamo o čemu se radi. Imali smo jedan prelazni period, sad imamo novu direktorku, a odnedavno imamo i novu vladu. Možda je još preuranjeno da pričamo o tome šta će biti u budućnosti, ali ja hoću da pričam sa tobom, pošto si ti sad sa druge strane, ti si sada predsjednica Samouprave Srba u Mađarskoj, kao neko koji je kao krovna organizacija odgovorna za čitavo školstvo, srpsko školstvo u Mađarskoj, a ogromno iskustvo imaš kao nastavnik, kao direktor škole. Koja je sada tvoja vizija srpskog školstva u Mađarskoj u narednih, recimo, 5 godina, 3 do 5 godina, to je ono što je realno da se planira strateški. I tu možemo da pričamo o daljem razvoju obrazovnog centra Nikola Tesla, o Segedinskom projektu, gde smo imali ogromne probleme, ali sada se nazire neko svetlo na kraju tunela,
Batanja, gde imamo druge vrste problema, mada je sama škola je prilično uspešna. Znači, kako ti vidiš budućnost srpskog školstva u Mađarskoj, šta bi ti želao da postigneš u narednih 3 do 5 godina kao predsednica i čime bi bila zadovoljna? Kao prvo, svakako mislim da je jedna pozitivna promena to što će biti posebno ministarstvo za prosvetu. Bez obzira na eventualno najbolje namere političara, ali ja mislim da je obrazovanje tako veliki segment jednog društva da mora da ima svoje ministarstvo koje bi trebalo da vodi brigu o svemu. Druga stvar koju ja mislim da bez nekog prevelikog rizika mogu da kažem da će se taj proces centralizacije koji je bio prisutan u poslednjih 15-16 godina sad opet ići u pravcu decentralizacije. Takođe mislim da je i to evidentno za one ljude koji prate tokove obrazovanja u Mađarskoj da će se menjati nacionalni obrazovni program i takođe mislim da će se vratiti jedan deo autonomije i samoupravnosti školama koji je u poslednjih 15-16 godina smanjen. Šta je ono što nas kao narodnosti tangira? Kao prvo, na saslušanju ministra u parlamentu, pre njegovog budućeg sad već imenovanog ministra, nas narodnosti je interesovalo šta će biti sa školama koje smo preuzeli u naše vlasništvo, gde je eksplicitno rečeno da to pravo narodnostima ostaje da budu vlasnici svojih škola. To je samo pravni segment priče, međutim sve to samo onda ima smisao ako se uz to obezbede i finansijska sredstva. Koliko ja znam, lokalnim samoupravama će biti ponuđeno da im se vrate škole ako oni žele i ja mislim da će veća naselja tu mogućnosti koristiti. Tu će verovatno samo ona mala naselja gde funkcionišu škole sa malim brojem đaka da one neće koristiti tu priliku zato što neće toliko finansijskih izvora dobiti koliko treba da bi škola mogla da funkcioniše, što znači da bi samouprava trebala da doda neka svoja sredstva, a pošto su to mala naselja, verovatno nema tih mogućnosti, tako da bit će tu u narednom periodu vrlo interesantnih pomeranja. Verovatno ste i vi čuli da će se ponovo osloboditi tržište udžbenika, znači da će ponovo funkcionisati po tržišnim principima, jer to je bilo podržavljeno, ali za uzvrat toga od 1. do 12. razreda učenici su dobijali besplatno sve udžbenike, što zato nije zanemarljiva stavka u jednom porodičnom budžetu, znači to ako ima više dece. Međutim, ako se vrati tržišni princip, onda tu će biti strašno puno posla i za one koji će trebati da rade recenziju tih udžbenika, šta je ono što će moći da ide. Nema smisla sad praviti udžbenike dok se ne menja nacionalni obrazovni program i okvirni programi, odnosno smernice koje to prate. Da li će to ostati ovako ili neće? Nažalost, to su sad još apsolutno otvorena pitanja. Međutim, kako sad stvari stoje, izgleda da će za narodnosti ostati mogućnost da budu vlasnici svojih škola, što je za nas, po meni, vrlo bitno. Što se tiče srpskog obrazovnog sistema, ono što sam malo pre rekla je srećna okolnost da smo mnoge otvorene pozicije uspeli da zatvorimo i da su naše škole ili su skroz nove, ili su obnovljene i proširene i prema tome infrastrukturalne investicije sad nešto preterano nisu potrebne. Osim Segedinske gimnazije. To sam htela da kažem, međutim imamo dva velika problema koji nam vise nad glavom kao Damoklov mač, a to su Segedinska zgrada i sala za fizičko u Batanji.
Nažalost, to su bila dva najveća projekta u prethodnom periodu i prethodnog establishmenta, koja po meni samouprava Srba u Mađarskoj sama sa svojim resursima sigurno ne može da reši. Tu će verovatno biti pregovora i komunikacije sa novom mađarskom vladom, gde će trebati da se nađe neko rešenje. Nažalost, što se toga tiče, tu jedino nisam optimista. Upravo sam danas dobila vest da je preduzetnik Segedinskog projekta, koji je, kao što smo na konferenciji za štampu rekli, izgubio spor i prvostepeni organ sud je doneo odluku u našu korist. Međutim, danas sam dobila obaveštenje od našeg advokata da je uložio žalbu u drugostepenom organu, što znači da će to opet trajati par godina. I onda još ima Vrhovni sud ili treće stepena odluka, znači pitanje kad će od toga bilo šta biti. Ali, da bude i dobre vesti, u Segedinu smo našli, to je moj pokojni tata rekao, da čovjek treba da ima sreću da bude u pravo vreme na pravom mestu. Našli smo zgradu 40 metara od naše trenutno postojeće zgrade, gde sad smo već pri kraju dobijanja svih mogućih dozvola, gde ćemo uspeti da napravimo sve potrebne prostorije i učionice i sve potrebne prateće prostorije, da krenemo sukcesivno sa gimnazijom. Znači, ja se nadam da ćemo 1. septembra svečano otvaranje školske godine držati u toj zgradi u Segedinu u prisustvu prvih razreda, to jest prvih 9. razreda. I to je pitanje da će ostati 9., 10., 11., 12. ili će vratiti na staro da bude 1., 2., 3. razred gimnazije. Znači, to sad niko živ ne zna. I onda ta infrastruktura o kojoj sam malo pregovorila je kompletirana, s tim da u toj zgradi, tu zgradu smo iznajmili na 5 godina, znači u toj zgradi bukvalno možemo prvi razred koji će završiti tamo i maturirati, možemo da ispratimo, a ja se nadam da ćemo dotle znati šta će se desiti sa tom zgradom. Ja bih voljela kada bi ovu zgradu mogli da kupimo na kraju priče. Ja sam insistirala da u ugovoru bude upisano da mi imamo pravo preče kupovine na tu nekretninu, jer to su 3 zgrade u samom centru Segedina, u krugu od recimo 150-200 metara i da li ćemo od ove zgrade napraviti učenički dom ili ćemo od one zgrade napraviti Srpski kulturni centar u Segedinu, to je već odluka buduće ekipe koja će sedeti u Skupštini samouprave, ali ja mislim da nikako ne bismo smeli da propustimo ovu priliku, jer kažem, ja sam već bila u očajanju gde ćemo da nađemo nekretninu gde možemo da krenemo sa gimnazijom, kad je jedna koleginica iz Segedinske škole prolazila i videla da piše tabla da se izdaje i prodaje, i stupili smo u kontakt i postigli smo dogovor i mislim da ponekad čovjek stvarno treba da ima i sreće u toj priči. A ako je istina, u petak će biti poslednji komisija, poslednja će doći pre nego što dobijemo dozvolu, i onog momenta kad dobijemo dozvolu možemo da počnemo da krenemo sa radovima. Srećom ne trebaju velike, samo treba neke gipsane zidove pomeriti da budu veće učionice, da može odjednom više dece da stane. Tako da ja vas pozivam da dođete 1. septembra, bar se nadam da neće se izjaloviti cela priča, jer dok se ne osuši pečat na svim dokumentima, dotle čovjek nikad ne može da bude siguran. I onda postepeno moći ćemo i da napravimo neko takmičenje između Peštanske i Segedinske gimnazije, jer meni je recimo u slučaju Peštanske gimnazije strašno da je dosijalo recimo na tim takmičenjima u znanju u KTV. Mislim, s kim se takmiče? Takmiče se naša deca iz Peštanske gimnazije jedno sa drugim.
Sad će biti i Segedinska gimnazija. Pa će moći i u sportu da se takmiče i u bilo čemu, mislim, bit će i tamo folklora, ja već znam da Banat i Dunaj i Perica već i sad rade tamo folklor. Tako da ja mislim da ćemo ogromne mogućnosti, a da ne pričamo o tome da mislim da sam to tebi već rekla, da po nekim procenama fabrika električnih automobila BYD će krajem godine početi da proizvodi prve automobile i da se predvida da će oko 10-15 hiljada ljudi zaposliti iz Srbije, što je zato bitno jer oni koji, recimo na ovom poslednjem forumu gde sam bila u Segedinu, ja mislim da je baš, da li je, neko je od poslanika iz kruga potegao pitanje pa ko će ići u tu decu u školu, jer kao samo 5 dece ima koji imaju adresu stanovanja u Mađarskoj, što je po meni diskriminativno samo postavljanje pitanje, ali je vrlo važno da ti ljudi koji će se zaposliti u Mađarskoj, bez obzira što nisu mađarski državljani, pošto će biti poreski obveznici u Mađarskoj, pošto će tu plaćati porez, njihova deca tu stiču pravo na besplatno školovanje, znači bez obzira što eventualno neko nije mađarski državljanin, ali ako su rezidenti njegovi roditelji u Mađarskoj, on ima pravo po zakonu, po ustavu ima pravo na osnovno obrazovanje i mislim da onda ne bi trebalo da bude problem, a da ne pričamo o deci koja žive preko puta granice na drugoj strani, kojima možda i ne treba dom, koji mogu svaki dan da putuju i ovako su pune škole u Segedinu sa učenicima koji dolaze svaki dan iz Vojvodine i Srbije. Tako da ne pominjemo sve one koji bi se upisali u gimnaziju u Budimpešti, ali zbog nekih razloga ne uspeju, onda mogu u Segedin da se upišu. Da, a druga tu još i ti si pitao zašto Batanjska škola nije u okviru Tesle. Nekako sam uvek imala utisak, ja sam redovno odlazila u Batanju jedno vreme na roditeljski sastanak 8. razreda i uvek sam potencirala da se deca upišu jer onda ima smisla i tako dalje. Međutim, uvek je isti bio odgovor, daleko je Budimpešta, veliki grad, opasnosti, plaši se da pošalju dete, a ovamo u Segedin bez problema mogu da pošalju. Uz to sad ima taj autoput M43, ja sam prošli put gledala na sat, za 45 minuta sam stigla iz Segedina u Batanju. Ajde računam da autobus vozi sporije od mene, ali otprilike za sat i 15 minuta bez problema može doći, a zakon trenutno daje mogućnost da u gimnaziji može nastava da počne recimo u 8:30. I onda krenu u 7:30 iz Batanje, znate ne, u isto vreme treba da ustane kao da ide u Batanje u gimnaziju. Tako da mislim da i ja sam to iskustvo istekla i to svima govorim da kad kreneš u neki novi poduhvat, u prvih nekoliko godina moraš da guraš i moraš da posvetiš i moraš pozitivno da diskriminišeš, ali posle toga ako ima vitalnosti u tome, on funkcioniše sam po sebi. Ako nema, onda treba... To je efekat snežne grudve, kad jednom se zakotrlja, onda postaje sve veće. Da, ako nema, onda treba pustiti niz vodu, ali onda bar možeš da kažeš ja sam pokušao, dao sam sve od sebe i ispostavilo se da ipak nema... Ima izvurećeš ti to i svi ostali koji su uključeni u taj projekat, mislim da su mnogi zainteresovani i mnogi su pozitivni. Ne znam, vidjet ćemo samo... Ti si malo pre spomenuo da smo imali velike probleme, samo znaš, vrlo je teško kada čovek mora da ide protiv vetra, jer energiju troši da savlada te negativne pojave, mesto toga da energiju troši da nešto stvara. Jer ja sam 1000 puta rekla, ja više volim da gradim. A ja u poslednjih godinu i pol dana, od kad sam predsjednik samouprave, ništa, dobro, nije baš tačno, ali jedan veliki deo svog vremena provodim time da razne zamke, razna podmetanja, razne negativne koncepcije da izbegnem. Jer recimo, ako neko ne vidi
da je otvaranje gimnazije u Segedinu, kako kaže moj potpredsednik Andrija Rockov, svesrpski nacionalni interes. Onda o čemu pričam? Kad ja treba ljude da ubeđujem da izglasaju nešto što se vidi iz aviona. Mislim da je većina za to. I očuvajmo tu pozitivnu atmosferu i pozitivan ton ovog razgovora i nemojmo da idemo u manjinsku politiku koja je protekle 2 godine bila zaista ispod svakog nivoa. Nadamo se da ćemo uplivati u neke malo mirnije vode i što ti kažeš, moći ćemo da gradimo, ne samo na polju školstva, nego i kulture i svim ostalim poljima, ali školstvo, da ponovim sad za kraj ovog razgovora, je najvažnije za opstanak naše zajednice. Nadajmo se da sve ide u pozitivnom smeru, da od 1. septembra imamo gimnaziju u Segedinu i naravno svi ćemo se tamo okupiti da to zajednički proslavimo. Hvala ti na razgovoru, što si prihvatila da probijamo led, da napravimo ovaj prvi podcast. On je jako dug, ali mislim da je tema zaslužila, a vlada koji je ovde prisutan će se pobrinuti da se to svede na jednu razumnu meru. Hvala ti još jednom. Hvala tebi na mogućnosti i nadam se da će biti još prilike. Dragi gledalci, ovo je bio naš prvi podcast, a računajte na nas jednom mesečno, jer planiramo i druge razgovore i sa više sagovornika, a i na druge zanimljive teme. Hvala.